Dobar dan, poštovani gledalci. Vi pratite još jedno izdanje emisije Otkos, poslednje za oktobar mesec tekuće 2024. godine. Za ovu emisiju, kao što znate, uvek pripremimo mnoštvo videozapisa sa terena. Imaćemo vrhunske poznavaoce agrarne politike, to jest agrarne proizvodnje ovde u studiju, vaše i moje sagovornike, koje ćemo tokom 90 minuta imati prilike i sa njima da razgovaramo. Za ovu emisiju možemo reći da je nešto što je najaktuelnije, jeste svakako setva koja se privodi kraju. Berba je već gotova, preodvuče se crta, vidjet ćemo šta je ko ubro i čime će biti zadovoljni, čime ne. Pregovori u vladi Srbije sa ministarstvom idu tek u svojim tokom. Znate sami o čemu se radi. Poljoprivredni proizvođači su nezadovoljni, ali kada imate na stotine, što bi se reklo, udruženja, i s pravom ministarstvo kaže s kime ćemo mi pregovarati, ko su reprezentativni pregovarači i šta ćemo sve uraditi. Ali poljoprivrednicima je ponuđeno dodatih 10.000 dinara po hektaru i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, kao i savjetnik predsjednika Republike Srbije za poljoprivredu, profesor dr. Dragan Glamočić, šef kabineta predsjednika vlade Žarko Mićin i predstavnici ministarstva bili su na sastanku sa predstavnicima Ujedinjenih udruženja poljoprivrednika Srbije i tim, što se kaže, pregovorima iz konstruktivnog razgovora došlo se do nekih predloga u vezi sa zahtjevima i predrečeni su im potencijalne buduće mere koje će činiti ukoliko ih prihvate, omogućeno da planiraju da unaprede svoju proizvodnju, kažu iz Ministarstva poljoprivrede. Jedan od predloga odnosi se na to da poljoprivrednici koji su ostvarili pravo na podsticaje, odnosno kojima je već isplaćeno 18.000 dinara po hektaru, bude isplaćeno 10.000 dinara dodatni kroz direktna davanja. Naglašeno je da bi ukoliko predlog bude prihvaćen, isplata bila realizovana već tokom narednih 30 dana nakon donošenja odgovarajuće uredbe i pravilnika. A predstavnici vlasti su predočili sagovornicima da bi u budžetu Republike Srbije za 2025. godinu ponovo bili predviđeni podsticaji od 18.000 dinara po hektaru, čija bi isplata bila završena do kraja marta, a uz to bio bi i omogućen regres do 17.000 dinara po hektaru za sertifikovano seme, odnosno za proizvodnju žitarica, industrijskog bilja i povrća. Kako je dodatno istaknuto, ova mera bi doprinjela smanjenju broja takozvanih fiktivnih gazdinstava, što je svakako jedan od ciljeva države. Što se tiče cena i ponude na produktnoj berzi, možemo reći da aktivnosti na tržištu kukuruza bile su smanjene u odnosu na prethodnu sedmicu, te je prometovano 71,59% manje robe u odnosu na prethodnu nedelju. Ponuda kukuruza premašila je tražnju, pri čemu berzanski ugovori zaključeni su u širokom rasponu od 18.70 do 19.70, a kada je pšenica ove nedelje zabeležena dosta aktivnosti i berzanski ugovori zaključeni su u cenovnom opsegu 22.20 do 22.90 u zavisnosti od parametara kvaliteta. Trgovalo se pšenicom sa proteinom 14 po ceni od 25.50. Što se tržišta soje tokom nedelje, izuzetno je bilo pasivno i minimalna aktivnost na strani ponude i tražnje, što je rezultiralo izostankom kupoprodajnih ugovora, a da kažem, sve su ovo cene bez PDV-a. Za sam početak, da pogledamo kakva je situacija sa setvom, negde je privedena kraju u okolini Temerina, zatekli smo Rudolfa Tota i sa njime na ovu temu razgovarali. A što se tiče arendi, čućete kakva je situacija u Sremu. Bez obzira na sve što se priča i uprkos teškoj godini i svem onom da će biti otkaza, da neće biti više zakupa zemljišta, međutim i dalje u pojedinim reonima, možete regionima, možete vidjeti da cene zaista arendi idu i do 600 evra po hektaru, što ne znam kako da komentarišemo. I treća priča, ovakvi primjeri, ovakve zadruge, kada bi Srbija imala u svakom regionu, ne bi trebala da se plaši za proizvodnju hrane, kao što je Zeze Ratar iz Kukojevaca. Zaista vredi pogledati ovu priču i Vidosav Brnjašević, direktor, je čovek na pravom mestu i kada imate tim ljudi koji vodi tako nešto, onda imate čemu i da se nadate i veliki su oslonac i zadrugarima i kooperantima i bolje su prebrodili ovogodišnje probleme koje su pratili sušnu godinu u ovoj zemljoradničkoj zadruzi. To su prva tri priloga koje ćemo videti, a potom u studiju predstavnik konzula, stručnjak Siniša Todorović. Krećemo sa emisijom.
Kad se setva pšenice privodi kraju, a mi onda znamo gde ćemo. Idemo kod onih koji to rade profesionalno. Jedan od njih je i Rudolf Tot iz Temerina, pa će njegova priča dobro doći i drugima, jer slediti njega, zapravo slušati njegovu reč, znači imati dobar rod na leto. Evo našeg razgovora sa Rudolfom Totom o završetku setve pšenice. Pšenica je završena, još ostaje pivarski ječam, to nećemo da žurimo, dosta je toplo, tako da negde tamo posle 27. Znači idući nedelje ćemo se. Tako je, znači pšenica je baš u optimalnom roku posejano, a pivarski ječam mislim da će isto biti, jer po preporuci stručnjaka iz Akcereala preko sa njima radimo to, znači rekli su da ne žurimo, znači negde oko 1. novembra, pre 1. novembra da sejamo, pošto je to fakultativna sorta, koja može da se seje i u proleće. Šta karakteriše po tebi ovu setu pšenice i strnina uopšte? Pa generalno besparica, znači i teško se vidi da neko baca veštačko đubrivo. E sad na semenu, ja isključivo sejem ovo, znači originalno seme, odnosno ništa sa tavana ne sejemo. Radimo uslugu drugima, isto smo sejali, znači original seme. Nekima smo radili sa tavana. Ali ja ne znam tačno sad, ali čujem da dosta ljudi seje i sa tavana. Pa ja ne sjećam se kad sam zadnji put sejao sa tavana. To bi trebalo probati. Ali mislim da nije to slučajno da se reklamira da se seje deklarisano seme. Koje su sorte seje ove godine? Pa imam tu 3-4 kuće. Od Akcereala, od Syngente, od Raiffeisena, tako da. Imam i durum pšenicu, što je posejano već isto je niklo, u lepom stanju je. Zašto se opredelio za durum sad? Pa već godinama sejem durum pšenicu. Ako ne uspemo ove godine, ono što zamišljamo da ćemo prekloniti. Jer mnogo manje rodi, a ne dajemo tolike subvencije po ceni. Znači 30% je veća cena, mislim da bi trebalo da bude veća cena od 30% od obične pšenice. Prošle godine imali smo taj veliki grad i onda posle odmah smo spremili, znači da skinemo use, u stvari očistili smo njivu i pa smo uzorali pa smo sejali tamo. Nije bilo razlike, uglavnom idemo redukovano, ove godine 100% ide redukovana obrada. Je li ima uštede na toj obradi? Ima, kako da ne, znači što sad ove godine dovoljno jedan put da se prođe sa gruberom. Znači, tu je velika ušteda u gorivu, jer kad se uzore, znači, to treba bar dva puta, ili sa drljačom, ili sa setospremačom, nečim još mora, znači, samo oranje već duplo goriva koristi nego to redukovana obrana. Kako ti se ove akcerealove sorte? Saradnje sa akcerealom ti uvek dobra? Sa akcerealom je izuzetno, znači, naravno sa pšenicom, znači, oni mere kvalitet, proteine, pivarski ječam, isto sa njim pravim ugovor. Znači, bitno da oni otkupe i korektan je odnos i cena. Pretprošle godine je baš bila korektna cena i ove godine, samo ove godine sve je bilo jeftinije nego što smo zamislili. Bitno da imamo tu takvu kuću sigurno. Pa mislim da je to najvažnije. Najvažnije danas ovoj besparici čujemo mnoge firme su blokirane, propale firme, kao i mi poljoprivredni proizvođači, mnogi će da propadnu ove godine. Ne mislim to bukvalno da propadaju, da nema šta da jedu, ali proizvodnja će biti uništena, to je sigurno. Ono što si posejao vidim dobro, niklo, sve, to su prvi rokovi setve, da? Pa ovo je prvi rok, prvi dan što je sejano, znači 8. oktobra je sejano, vidite, to je 100% niklo, ali moramo reći da je pala jedna kišica posle toga taman, ali mislim da i ostale njive će 90% nići. Jer ima vlage, sad gornji sloj još ima vlage, imali smo dosta kiše, tako da trebalo bi da bude isto dobro. Vreme, ide li na ruku ili? Pa vreme ide, možda čak i toplo, sad razmišljam, baš sad gledam da li treba da prskamo protiv cikada. Pitao sam stručnjake, kažu ne treba, ali moramo paziti, jer neka semena su tretirana, znači to nećemo, ali ječam i baš ova pšenica što je tu, znači ono nije tretirana, pa ćemo videti, dosta je rano niklo tu. Ali mislim da će imati prednosti, trebalo bi da ima. Sad, ako zima bude blaga kao prošle godine, onda možda neće ni manje. Jesi više ili manje posejao strnina? Ili... Pa možda kao prošle godine, možda za 5%. Ne zbog toga što sam mislio, nego tako je ispalo plodored, tako da... Ali to nije ništa spektakularno, znači
godinama sejemo isti površinu otprilike, tako da Šta kažu u Temerinu? Pa ko... to pitanje, manje više pšenice, šta kažu u Temerinu? U Temerinu bit će više pšenice nego prošle godine. To je sigurno, vidim po tome da radimo uslugu, znači vidim da smo dosta, još uvijek imamo do kraja nedelje da sejemo pšenicu drugima, a i generalno vidi se to da se ljudi seju, ali džabe što će biti veća površina, bit će prinos sigurno niži, zato što ljudi ne koriste puno agrotehniku. Šta je razlog što se povećavaju? Da to zbog suše, zbog nečega? Isključivo zbog suše. Jer ljudi već više ne znaju. Prošle godine, koji je imao, u stvari ove godine, koji je imao pšenicu, to je bio jedan od sigurnih prihoda. Nije tu neka zarada, ali sigurno je što i dan danas stoji. Malo cena se pomerila, znači bolje je cena nego u žetvi. Tako da, isključivo to. Znači, sigurno ne bi ljudi sejali da, zbog isplativosti, nego zbog sigurnosti samo. To što se setve tiče, to je idealno, znači vremenski uslovi su idealni, vlage ima, sad je dobro ova što nema kiše, ali mada ne bi bilo loše da padne po koja kiša, da ipak bude licanje ujednačeno. To je jako bitno za dalji rast. Tako je, to je jako bitno, ali mislim, kažem, tvrdim da će biti 90% licanje i tamo, koje je dobro pripremio zemljište. Znači, kako mi radimo, najbitnije, dan, pola dana ranije, pripremimo i odmah sejemo i odmah valjamo. Znači istovremeno ide i valjanje zato što brzo se gubi. Jer toplo je, juče 21, danas 22, brzo se gubi vlaga u gornjem sloju nakon pripreme zemljišta. Šta zaključiti? Osim toga, nego izvući suštinu iz ovog razgovora. A on je bio jezgrovit i jasan. Treba raditi punu agrotehniku i rezultati će doći sami po sebi. Rudolfu Totu smo se zahvalili na izdvojenom vremenu jer on je poljoprivrednik par excellence, pa je na neki način i saradnik emisije Otkos. Svaka čast, Rudika. Arenda skače, cena gore skače, materijal skače, sve, nafta skače, niko tebe ne pita šta je. Pominješ arendu, koliko je ovdje arendu? Ovdje je oko 600 evra po hektaru. Brate, mili. Pa ne znam dokle će to, kako će to i tarama. Otimaju se ljudi. Sami sebi skaču u stomak, otimaju se i gotovo, nema to. Viharu nećemo da radimo, nećemo. Ma naravno, naš ko je tu, duvanđije su najgore. Duvanđije iz... Čudi me da toliko arenda skupa, a sve teže u poljoprivredi. Pa zato ti kažem duvan, opet duvan, spominjamo duvan. Da. Duvan je malo drugačiji. Oni imaju zagarantovanu cenu i to je i vadi, sigurno. A ovo drugo, kad pominjemo sad jako drugi, tamo gdje nema duvanđija, isto skače cena, šta je tu radi? Pa ne znam. Uglavnom, ko radi malo lošije, ko ima 2 tone po jutru, 3, tog nema nigdje. Tog nema nigdje. Ja sam brao i uslužno kuruze i brao od 2 tone do 6 je bilo. Znači, opet nije ni do godine, nego do pripreme i do dodavanja. Znači sve ima svoje. Ako želite da vidite pravu sliku zadruge u Srbiji, onda jedna od adresa, možda i prva, Zemljoradnička zadruga Ratar u Kukujevcima. Ovo je slika i prilika domaćinskog poslovanja, pravog odnosa među zaposlenima u kojem svako prema zadružnoj svojini odnosi se kao da je njegova. I zato imamo nešto na što kao društvo moramo biti ponosni i srećni, jer Zemljoradnička zadruga Ratar je nešto veliko i lepo koje pleni i zrači sigurnošću i izuzetnom proizvodnjom. Ma u svemu su prvi. E, sada je red da čujemo prvog među jednakima direktora Zemljoradničke zadruge Vidosava Brnjaševića o najaktuelnijim temama vezanim za proteklu žetvu kao i jesenju setvu koju su završili. O tome Vidosav kaže. Pa vidite, mogu vam reći da kod nas u ovom našem delu Srema godina i nije bila toliko katastrofalna. Odnosno, imali smo kiše za pojedine kulture što je trebalo. Početkom jula pala je neka veća količina kiše što je odgovaralo kukuruzu i soji i tu nam je samim tim i
mnogo većim prinosima dalo nego što čujemo da su prosečni. Imamo preko 10 tona kukuruza, imamo oko 3 tona soje po hektaru, skoro 4 tone suncokreta. Međutim, to što je valjalo kukuruzu, valjalo soji, nije valjalo šećerni rep i po mom mišljenju šećerna repa ne voli te velike količine padavina u kratkom roku, pa je tu došlo do nekih problema, ali do kraja je sve izašlo zadovoljavajuće. Finansijski tek krajem godine, pa mislim da ćemo se pokriti ove godine, da ćemo čak nešto i zaraditi, što kaže kad dođe završni račun na kraju ove godine, da ćemo znati tačno. Kako je setva pšenice, kako je prošla? Setva pšenice je prošla odlično, pošto smo sve što smo radili, uradili po suvom, odnosno nije bilo veliko gaženja njiva. Priprema je išla fantastično za setvu, radili smo ih gruverima, konvencionalna obrada konvencionalnim oruđem, i setva je prošla, sad bi nam valjala da padne malo kiše. Šta smo uspeli da pripremimo u ranijem periodu, pa je pokislo u jednom momentu, tu nam pšenica i niče, a ovo što smo pripremali kasnije, odnosno posijali seme u suvu zemlju, to još uvek stoji, čeka neke padavine kojima se nadamo u budućem periodu. Tako je, puna agrotehnika mora da ide od same na početku analize zemljišta, dobijanja rezultata, analiza zemljišta, primene đubriva veštačkih spram potreba za određenu kulturu, za određeni tip zemljišta i kvalitet zemljišta do uspješne pripreme, dobre pripreme, dobre setve posle nege koje nam sad predstoji u nekom narednom periodu, već prognoziramo, vidimo po poljima da ćemo verovatno ove godine ponovo imati problem sa glodarima, sa miševima i tu kako ćemo uspeti da se izborimo sa tim problemom. Uspećemo naravno, nikada nije ostalo da ne uspemo, ali tražit će nam velika izdavanja, ulaganja, organizaciju, jer je sve manje raspoloživih sezonskih radnika koji bi mogli obavljati taj posao. Kako je sa kooperantima, kako je tu situacija? Pa to sam naglasio. Zaduženja, kako su se oni organizovali za setvu, da li su imali financija ili ste im vi pomogli? Pa delom smo mi pomogli, obezbedili smo seme neko na agrorokove, što ide, ali rekao sam već u izlaganju koje smo imali da uopšte kooperanti ove godine u ovom području nisu bili u problemu, u nekom velikom problemu, uspjeli su da nam se razduže, jer smo, tako moram da kažem, imali sreće, pa smo imali kiše kad je trebalo i imali dobre prinose. Mogli su u ovoj zemljoradničkoj zadruzi da sve ratarske biljne vrste plasiraju na tržište i da se deklarišu kao prodavci robe. Ali odluka da smeste u stale nećete verovati, ali brojka je impozantna, oko 1000 tovnih junadi, govori mnogo toga. O ovoj proizvodnji direktor Brnjašević kaže. Naravno, stočarstvo, znači imamo do 1000 grla, nam je kapacitet farme i stalno se držimo između 900, 920 i 980 grla u tovu. Problem je, naravno da je problem, problem je u tome što su nam nesigurne cene i ako hoćemo dobre priraste, dobre uslove, dobre rezultate u stočarstvu, moramo da uložimo. Mi kad rešimo da uložimo, ako nam se sruši cena gotove robe, samim tim budemo u problemu. Trenutno imamo i zadovoljni smo, uvijek može bolje i trebalo bi bolje, ali ove subvencije od države koje dobijamo, to nam u krajnjem slučaju ostaje jedina zarada. Pošto kao firma i kao zadruga svakako imamo i te neke opšte i posebne troškove i malo je drugačija kalkulacija nego što mogu da kalkulišu mali poljoprivredni proizvođači na malim farmama koje idu. Junad nabavljamo na telad na našem domaćem tržištu. Kad tome stremimo, dokle god budemo mogli, u momentu kad više ne budemo mogli da obezbedimo kvalitetne teladi na našem tržištu, morat ćemo se opredeliti izvoz. Uvoz, izvinjavam se. Po kojoj ceni? Pa mi idemo za mušku tovnu junad od 650 do 700, 730 kg.
Kod nas provode u tovu nekih 10 do 11 meseci i imamo dobre priraste od kilogram 400, kilogram 300, kilogram 400 za mušku tovnu junad, kilogram 100 za žensku tovnu junad. Ali s tim da moram naglasiti, mi ne kupujemo sitan telad, mi kupujemo krupniju juna, znači juna do 300 kg, jer ipak mnogo je izuzetno teško boriti se sa bolestima koje napadaju malu sitnu telad, pa smo ti samim tim morali pribeći tome da kupujemo već formiranu junad za dalji tov. Cena trenutno koja proda, pa zavisi od uvek ponude potražnje, mala je ponuda, ali malo je i korišćenje samo kupovina mesa. Ukoliko dođe do nekog ozbiljnijeg izvoza naše robe, samim tim i cena ode gore. Kada nema izvoza, cena stagnira, jer i realno svi mi radimo za platu, svi mi radimo da živimo, pa tako isto možemo i reći da je za realnu neku cenu koju bi trebali da dobijemo za našu junad kilogram mesa u mesnici bi bio preskup za naš narod, mislim i za mene samog, kome prodati, kome kupiti, kome utoviti i bilo šta uraditi. Tako da je tako kako je. Trenutna cena koju imamo je 335 dinara plus PDV za kilogram žive vage. Za ratarske stočarske proizvodnje za kraj, to je nešto što treba svakako da težiti. Tako je, jer u ranijim izlaganjima sam pomenuo da je naša kompletna ratarska proizvodnja podređena stočarstvu, odnosno prvo i osnovno što nam je da spremimo hranu za junad. Hranu spremamo za celu godinu. Tek posle toga, ako nam ostane nekih viškova, ti viškovi idu na tržište, tako da mi možemo naše proizvode koje imamo da plasiramo kroz našu junad i da na taj način obezbedimo hranu i samim tim boljitak i neku sigurnost u svemu. Kad sada imate ovakvu priču, onda se pitate šta drugi rade. Kako ovde u Kukujevcima, u zemljoradničkoj zadruzi ratar mogu, a drugi ne mogu? Gde je problem? Pa problem leži u ljudskom faktoru. Drugo objašnjenje nemamo. Zato ovom čoveku, Vidosavu Brnjaševiću Bati, odajemo najveće priznanje za sve što je uradio i što će uraditi u zemljoradničkoj zadruzi ratar. Želimo da ga predstavimo u najboljem svetlu, što smo uspeli kroz ovaj razgovor da Srbiji pokažemo one koji treba da budu nagrađeni, jer prijatelji Srbije su upravo takvi ljudi kao što je Vidosav Brnjašević Bata. Ljudi koji znaju šta hoće i koji su dokazani i priznati kao izuzetni privrednici. Nastavljamo dalje sa emisijom. Čast i zadovoljstvo mi je da pozdravim stručnjaka iz kompanije Konzult, Sinišu Todorovića. Dobar dan i dobro mi došlo. Dobar dan i bolje vas našao. Siniša, čuli smo priče, videli kakva je situacija na terenu, šta vaše izvori informacija kažu, kakva je situacija, s obzirom da pratite sve ovo i u vašoj firmi, a generalno i vi sami to na terenu ovako ispratite i vidite šta se dešava. I oko berba već možemo reći da je to završeno, podvlačit će se crta malo kasnije, ali kakva je situacija sa setvom i sve ostalo iz vašeg ugla? Šta da vam kažem, kao nikada do sada imali smo izuzetno rane žetve, ne samo pšenice i ječma, nego i ranu žetvu suncokreta, soje, kukuruza. Nikad se u zadnjih 20, 30 pa i 40 godina nije desilo da se sa žetvom kukuruza završi polovinom septembra, sa suncokretom već u augustu, sa pšenicom do pola juna, tako da je to jedna situacija koja nas je snašla ove godine, da zbog visokih temperatura, nedostatka padavina, vegetacija se skraćuje i samim tim došla nam je ranije žetva. Sa pšenicom, sa ječmom smo relativno dobro prošli jer prinosi su bili prosečni za naše uslove. Takođe, sa suncokretom ne možemo se žaliti, odnosno proizvođači se ne mogu žaliti jer je cena koliko vidim bila sasvim korektna i zadovoljavajuća, prinosi su bili prosečni. Sa kukuruzom je malo drugačija situacija jer
prosječni prinosi su 20%, pa čak i više, niži nego što su bili, nego što je prosek, a i cena proizvoda je dosta niska, tako da su proizvođači jako nezadovoljni. Mi kao kompanija smo se potrudili i pratili tržišna dešavanja, učestvovali aktivno u otkupu svih kultura, tako da smo spremno dočekali te rane žetve i robu primili u svoje silose. Konzul kao kompanija ima 17 otkupnih mesta širom Vojvodine i na svim mestima je aktivna kooperacija i aktivno smo učestvovali u tim poslovima tokom žetve i otkupa. Što se tiče trenutne situacije, trenutno je u toku setva pšenice, ječam je već završen, trenutno je setva pšenice u toku. Konzul, kao što je najavljeno već početkom godine, konzul se od ove godine okrenuo ozbiljno učešću u tom tržištu, odnosno u plasmanu semena, jer firma koja je jedan od vodećih otkupljivača i izvoznika merkantila, jedan od vodećih trgovaca đubrivima, aktivno učestvuje u finansiranju proizvodnje sa svojim proizvođačima i sami zahtevi tržišta i zahtevi proizvođača su bili da se ozbiljnije okrenemo i plasmanu semena, pa smo već proletos napravili dogovore sa renomiranim semenskim kućama u vezi plasmana semena suncokreta, semena kukuruza, a od ove jeseni smo napravili dogovore i sa kućama, semenskim kućama, uvezano za pšenice i vezano za ječmove. Tako... I kako je tu situacija? Šta se tu izdešavalo? Kako ste tu zadovoljni sada sa tim i takvim poslovima kada je setva pšenice u pitanju? I siguran sam da su to sorte koje su baš one deklarisane što treba da budu visoko prinosne i što bi se reklo visoko kvalitetne. Kvalitet i prinos jedno sa drugim ne ide, ali mora da budemo u rangu, što bi se reklo, i da imamo i kvalitetnog i prinosnog zrna. Težnja nam je u razgovoru sa proizvođačima i u razgovoru sa naravno našim potencijalnim kupcima merkantila. Siguran sam da opipavate tržište, vidite kako reaguje, šta traži. Težnja nam je da koliko god je moguće izaberemo sorte koje imaju izvanredno izbalansiran odnos kvaliteta i kvantiteta. Obzirom da sam već dugi niz godina u semenarskoj priči, posebno kod pšenica i ječmova, kod nas su se iskristalisale neke sorte koje apsolutno apsolutno zadovoljavaju sve aspekte. I aspekt proizvođača za što većim prinosom, kao i aspekt mlinara i ovog za izvanrednim kvalitetom. To nam je bila težnja i napravili smo, kažem, dogovore sa renomiranim kućama. Ove godine u ekskluzivnoj distribuciji imamo dve sorte, francuske selekcijske kuće Florimond Depré, a u semenskoj proizvodnji, odnosno u distribuciju za sljedeću godinu ćemo imati još dve sorte. Jednu smo napravili dogovor sa KVS-om, a druga sorta je od Lidee, kažem, sa težnjom da bude izvanredno izbalansiran odnos kvaliteta i kvantiteta. Jer to su hlebne sorte, ispitivane u ogledima prethodnih 4-5 godina. Pokazalo se da imaju potencijal za sadržaj proteina čak i do 14%, a prinos te 4 godine, koliko sam ja gledao rezultate u ispitivanjima, prinos je išao od 8 do čak 10,5 tona po hektaru, zavisno od godine, zavisno od reona, zavisno od proizvođača. Siguran sam zadovoljit će ambicije naših poljoprivrednih proizvođača koji će koristiti taj sortiment da to urade. Koje su prednosti izazova u radu sa kooperacijama poljoprivrednika kod vas? Kako to komentarišete? Mnogo izazova, mnogo izazova ima u radu sa kooperacijom, jer naš proizvođač je unazad nekoliko godina
posebno unazad 3 godine, suočen sa baš nepovoljnim uslovima proizvodnje, samim tim što vremenski uslovi nisu bili odgovarajući, samim tim je vegetacija bila skraćena i prinosi sniženi unazad 3 godine. Tako da je to dosta doprinjelo nezadovoljstvu proizvođača, a nije se desilo ono što bi se dešavalo obično, da kad nedostaje roba da raste cena. Ovdje taj zakon ponude i tražnje, da kažemo, nije važio, jer unazad 3-4 godine svjedoci smo da su se cene ratarskih kultura, odnosno merkantilnih roba, pšenice, kukuruza, ječma, prepolovile. I to izaziva velika, velika nezadovoljstva kod proizvođača. Međutim, mi se trudimo da upotpunimo, da našom ponudom kroz pesticide, kroz semena, kroz đubriva, sigurnim otkupom, odnosno sigurnim plaćanjem kupljenog proizvoda, bar na taj način olakšamo proizvođaču da bude siguran da će ono što nama proda to naplatiti onoliko koliko to košta na trenutno na tržištu. Na tržištu, da. Ta tehnologija proizvodnje, taj servis, to što imate, kako to funkcioniše u saradnji sa poljoprivrednicima ispred vaše kompanije? Mi u našoj kompaniji imamo terenske komercijaliste koji su zaduženi svako na svom reonu za praćenje i razgovor sa proizvođačima i pružanje podrške, stručne podrške u toj proizvodnji. Još je kadar ojačan ove godine sa 2-3 izuzetno kvalitetna agronoma koji imaju višegodišnje iskustvo u proizvodnji sa ciljem da pomognemo što više svojim znanjem i iskustvom da se proizvede što je moguće više robe po jedinici površine. Kada pričamo o semenima, ova sva semena su dostupna poljoprivrednim proizvođačima koji hoće da sarađuju sa vama? Apsolutno. Apsolutno. To jest da pitam dostupnost semena, baš koje ste rekli o tim sortama koje... Jeste, ja sam pomenuo te dve sorte francuske selekcijske kuće Florimond Depre. Tu smo samo ekskluzivni distributeri. Proizvodnju radi druga kompanija, a za ove dve pšenice za sljedeću godinu, znači KVS-ovu, koja se zove Flexum, i Lidejnu sortu koja se zove Makumba, to smo ekskluzivni i proizvođači i distributeri i te dve sorte pripremamo za sljedeću godinu. Semenska proizvodnja je već zasnovana na 4 lokaliteta širom Vojvodine kod renomiranih i dobrih proizvođača i nadamo se da ćemo imati mogućnosti da to zabeležimo kamerama. Jeste, zabeležimo kamerama. Nije kasno još možda da snimimo i deo proizvodnje, odnosno da se dogovorimo oko snimanja proizvodnje tokom celog vegetacijonog perioda, da možemo tim proizvođačima da prikažemo s vremena na vreme kako to sve izgleda, kako napreduje i kako na kraju krajnji rezultat proizvodnje. Koliko je po vama ta obuka, ta edukacija, tako da uvek kažemo, da nudite te edukativne programe, savjetovanja i sve to. Koliko su nam bitna da dođu poljoprivrednici do informacije ovakve kakve imate u vašoj kompaniji, da im se opšte i da im kažete, ej, slušajte sa nama kad se rađuju, imate to, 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 to i to, prednosti su vam te i te i tako dalje. To je jako važan i bitan segment u svakoj ozbiljnoj firmi, u svakoj ozbiljnoj kući, jer bez edukacije, bez razgovora sa proizvođačima, bez upoznavanja proizvođača sa novim tehnologijama, sa novim sortama, sa novim mogućnostima za poboljšanje prinosa, nećemo imati nekog rasta. Ovako, pošto smo stalno u kontaktu sa proizvođačima i sa tim ljudima, trudimo se da im svaki put ukažemo na nešto novo. Ukoliko primetimo da postoje propusti tokom proizvodnje, da ukažemo i na to kako bi se na vreme reagovalo i kako bi
omogućili njima da postignu što bolji rezultat u toj svojoj ovoj proizvodnji. Jeste li zadovoljni sa dosadašnjim ostvarenim, što bi se reklo kada je setva pšenice u pitanju? Pa da vam kažem, uvek može bolje. Može bolje. Uvek može bolje. I težimo da bude bolje. Gledajući iz ugla naše kompanije, mi smo zadovoljni jer plasman semena strnina koji smo imali ove jeseni je značajno bolji nego prethodnih godina. Da je veće interesovanje za setvu pšenice u odnosu na druge biljne vrste. Pa jeste, zato vidim što... Vidim po setvama, po terenu. Baš iz razloga što je pšenica, da kažem, jedna od kultura koja je ove godine ostvarila taj neki, da kažemo, redovan, odnosno prosečan prinos. Proizvođači se okreću više jesenjim usevima, zato što kakva god da bude proleće, jesenji usevi zasijani u jesen imaju dovoljno vlage u nekom tom početnom periodu kad im je i najpotrebnija i manje trpe nego jare kulture. Tako da očekujem da ove godine površina pod pšenicom i pod ječmom poraste u odnosu na ovaj prethodnu godinu, a isto tako očekivao sam da će tražnja za deklarisanim semenom biti... To sam biti htio sad da pitam. Nažalost, kada su deklarisana semena, vidim i danas i naslove i šetujući ovako, vidim dosta dobrih poljoprivrednih proizvođača, tako da kažem, uspešnih seje ta deklarisana seme, prednost koja je, to uvijek iskreno, međutim, nažalost, i takozvane tavanuše preko 50% imamo. Kako? Jel utičete i vi kao kompanija i drugi? Kako da povratimo taj odnos deklarisanog u odnosu na nedeklarisano seme? Ali mnogi kažu, pa i mi to doradimo tek tako. Nije to ista dorada kao u profesionalnim doradnim centrima ili kod trijera ili nešto kad se tako... U mešalici. Nažalost, to je prisutno i bit će prisutno. Prisutno je u svim evropskim zemljama, pa i kod nas, negde manje, negde više. Ali ja verujem da je kod nas taj procenat i veći nego što je 50%. Ovo što je bilo dogovoreno sa vladom, sa ministrom poljoprivrede u prethodnom periodu, gde je bila obećana subvencija od tih 17.000 dinara za sertifikovano seme, to bi značajno pomoglo u plasmanu, odnosno u korišćenju sertifikovanog semena od strane proizvođača, jer praktično tih 17.000 je trošak koji proizvođač ima za setvu jednog hektara pšenice kroz seme. I to bi bilo odlično, posebno kod pšenice i ječmova. Mi znamo, pšenice i ječmovi su uglavnom, ne uglavnom, nego su sorte, i praktično to i omogućava proizvođačima da koriste... Redkost je pšenica hibrid. Sada da, ima da, nešto, da, ali kažem, zato što je sorta, zato proizvođači mogu da je koriste. Međutim, setva sertifikovanog semena ima mnogo, mnogo prednosti u odnosu na te takozvane tavanuše, jer dobijate seme koje je bilo pod kontrolom u čitavom proizvodnom procesu. Prvo dve godine dok je sorta stavljena na sortnu listu, zatim godinu dana u proizvodnji, kad ona prolazi 3-4 kontrole, takozvane aprobacione kontrole, kontrole zdravstvenog stanja, useva, pa na prijemu u doradni centar kontrola zdravstvenog stanja, kontrola kvaliteta, ne može da promakne ništa što nije dobro. I samo zdravo seme dolazi u fabriku u kojoj se pakuje, gde se dodatno tretira sa fungicidima i insekticidima, što omogućava da biljka raste, da kažem, u zdravim uslovima, bez bolesti i bez štetočina, bez insekata. A susrećemo se sa porastom broja zbog toplog vremena, sa porastom broja cikada, pojavom biljnih vaši, koje traže mlad usev, a najgore od svega je što čovek ne primeti zarazu sve do proleća, onda u proleće kad sve treba da buja, taj usev propada i tu nema nikakve mogućnosti da se to savlada. I za kraj jednu poruku kooperantima i proizvođačima, poljoprivrednicima, pa ćemo se družiti u narednom periodu, ja se nadam. Poruka je da budu vredni, da rade, da se bore za svoje, da kažem, prava, da istraju,
ovaj u svojim težnjama i ciljevima da ovaj i dalje nastave da proizvodnja da nastave, mora da apsolutno proizvodnja ne sme da stane. Znam da im je teško, međutim ovaj posle ružnog dolazi lepo, posle tako kiše, da se nadamo, dolazi tako sunce, da se nadamo da ćemo ovaj sljedeće godine biti bolji i što se tiče ovaj prinosa i što se tiče cena. Finansijski, što tako bi se je, reklo, da vi ste tu radite. Samo još da vas pitam, pamtite li ovakvu proizvodnu godinu u vašoj karijeri od preko 30 godina, sigurno sam? Pa da vam kažem, svaka godina je na svoj način ovaj, teška i specifična, ali ovako ranu ovaj, žetvu i ovako ranu setvu pšenice ne pamtim. Jer praktično ovaj, ko je planirao da seje pšenicu, taj je pripremu mogao da uradi već početkom septembra, tamo gde je ovaj, suncokret pred usjeva, kukuruz je skinut do polovine septembra, tako da ne pamtim, stvarno ne pamtim da je ovaj, srećom palo nam je kiše te u septembru ovaj, poprilično, pa su uslovi za setvu jako dobri i to nam daje ohrabrenje da će ovaj, nicanje biti dobro i da će na kraju krajnji rezultat biti ovaj, bolji nego što je bio ove godine. Da bude povoljan. Tako je. Hvala na gostovanju. Nema na čemu, hvala vam na pozivu. Siniša Todorović iz predkompanije Konzul, vaš i moj sagovornik. Čuli ste, znači, bit će još dve nove sorte u ponudi, o tome ćemo pričati i u narednom periodu. A sada idemo na jedan EPP blok i svi se pitate zašto je poskupeo kupus. Kupus je preko 100 dinara, međutim, u Futogu ga ima. Mi smo bili do jedne porodice koja ima zaista vrhunsku proizvodnju, koja izvozi i na evropskom i na svetskom tržištu svoj kupus. U pitanju je porodica Majkić, mladi Nikola je pričao o toj proizvodnji, a potom u studiju mladi naučni radnik, profesor doktor Miloš Petrović sa Poljoprivrednog fakulteta iz Novog Sada. Iznenađenja vrebaju iza svake krivine, ali uz stare prijatelje svi putevi su poznati, a svaka ruta sigurna. Jednom kasko, uvek kasko. Dunav osiguranje. Sunce moje, kad mi dolaziš u Srbiju? Majčice, ne mogu još uvek. Da vidiš kako nam je rodio vinograd. Prelepo, samo trebaš tu još novca. Kad dođeš? Mama, sad imam Tizi, da nikada ne budete u brizi. Tizi, prva nacionalna platforma za slanje novca u Srbiju iz inostranstva. Pošaljite novac svojima čak i ako nemaju račun ili karticu u banci. Prilikom podizanja novca dobit će Dina karticu sa kojom mogu plaćati na više od 20.000 trgovačkih terminala. Banka Poštanska štedionica. Kako se bliži kraj jeseni i početak zime, svi smo nekako u priči vezanoj za stavljanje kupusa u burad, odnosno kace, to jest kiseljenje kupusa. Kupusa na tržištu i ovog i onog, i domaćeg i stranog. A mi preferiramo onaj iz Futoga, onaj najbolji o kojem svet priča i bruji i jedu ga. Jedan od proizvođača je i Nikola Majkić, koji je u ovom poslu dokazan i priznat i čiji kupus se smatra srpskim brendom. O ovogodišnjoj proizvodnji Majkić Nikola zbori. Pa nismo imali nekih posebnih poteškoća, jer smo ustanovili, napravili smo već neku agrotehniku koju smo već usavršili, radimo to već dugi niz godina, tako da smo napravili dobar proizvod, dobru agrotehniku, tako da nismo imali nekih posebnih poteškoća osim te suše koja nam je baš ozbiljan problem pravila. Ova godina je bila veoma teška za proizvodnju, izazovna jako, zato što smo imali jako velike vrućine, suše, tako da je bilo baš navodnjavanja, prihrane, dano-noćnog rada, bukvalno smo otimali od tog teškog vremena. Pa potrebno je posvetiti prvo svu pažnju, znači bukvalno svaki delić, svaki dan se mora tom kupusu posvetiti pažnja da bi se dobio dobar. Znači, krenuš i od osnovne obrade dobre, od prihrane, od zaštite, rasađivanja, navodnjavanja i na kraju evo do seče. Ove godine imamo neki prosjek tu
oko 70 tona ovaj, po hektaru. Za ovu godinu je to vrhunski prinos, pošto evo i ove godine i cena malo veća, zato što su jako slabi prinosi, narodu se posušio kupus, nije bio dovoljno navodnjavan, tako da slab su prinose ove godine. Vidim da si dobro opremljen kad je kupus, proizvodnja kupusa u pitanju. Pa to je naša osnovna proizvodnja i onda smo se opremili bukvalno za tu proizvodnju sve što treba. Počevši od plastenika za proizvodnju rasade, sejalica, sadilica i na kraju mašina za sečenje. Ova mašina trenutno sa kojom sečemo, ona nam seče tu oko 40 tona dnevno. Kad se radi pun gas, menja, šta ja znam, zavisi sad od kvaliteta kupusa, menja dosta radnika, ali najvažnije je što menja radnike kojih je sve manje i manje. I što menja radnike koji su sve skuplji i skuplji. Tako da pravi nam, ajde da kažem, neku dobru priču. Kao i svake godine, i ove, najveća potražnja vlada za kupusom. Povrtari objašnjavaju da je kupus ove godine skuplji zbog visokih troškova proizvodnje, a i rod je na nekim njivama prepolovljen zbog loših vremenskih prilika. A šta kaže Nikola Majkić? Pa kupus je skup zato što je bilo izuzetno teška godina za proizvodnju. Dosta ga se posušilo pri rasađivanju. Slabi su prinosi. Eto, nema ga u okolini, nema ih u Poljskoj ga nema, nema ga na Kosovu, nema u Bosni, Hercegovini, znači nema ga nigde i doduše nema ni kod nas. Vrlo su to slabi prinosi. To je rezultiralo ovom cenom. Kako je cena danas? Šta kažu kolegi? Pa, mi ga trenutno ne prodajemo, jer mi to sve preradimo, ali sad je trenutno na tržištu oko 50-55 dinara, valjda. Slabo ga ima, mada cena će verovatno nešto nadoknaditi. Hoće li padati cena ili samo šta? Ja smatram da neće. Jer nema, prosto nema robe, nema ponude na tržištu i neće padati. Pa vidite, to je, sa tom cenom se uklapaju, ali to, ljudi misle, skupo je 50 dinara, ali sa obzirom da su slabi prinosi, to je cena u koju se narod onako uklapa da zaradi nešto, da, ali ne da se obogati. Vi ovo sve što sad posečete, sve preradite, tako? Sve preradimo. Ima li problema sa plasmanom, ima li problema, kakva je tu situacija, vi ste poznati sada već? Tako je, nemamo problema sa plasmanom jer već dugo godina smo na tržištu, postigli smo već dobar kvalitet, izuzetno dobar, imamo dobre kupce, nemamo problema sa plasmanom. A mora biti prvo određena sorta ili ti hibrid mora biti određen koji je namenjen isključivo za kiselenje, a ne za čuvanje, za skladištenje i šta ja znam. Prvo, za dobar kiseli kupus mora znači prvo biti dobra sirovina, a onda sve ostalo. Futoški kupus. Svi pričaju o tom futoškom kupusu. Da, Nikola kaže. Da. Pa, ovo nije futoški kupus, ali je izuzetno približan je sastava i količina šećera u njemu vrlo je sličan futoškom kupusu. Samo što je otpornije na bolesti. Ono je sorta stara futoška, a ovo je hibrid koji se proizvodi u Futogu, ali ovde mu pogoduje ova mikroklima, pogoduje mu zemljište, ovo, i tako da nije isti kupus kad je iz Futoga i kad je iz nekog drugog mesta. I kaži mi sad, hoće li biti vajde od proizvodnje kupusa ove godine? Pa, ako Bog da biće, nadamo se da hoće. Dakle, imamo u ovom poslu stručnjake par excellence. Oni nisu doktori nauka, oni su više od toga. Oni imaju višegodišnje iskustvo i apsolutno znaju sve kad je ovaj posao u pitanju. Zato kapa dole u ime svih korisnika koji će probati vaš kupus, jer on je iz Futoga, on je najbolji i on zaslužuje da se nađe na vrhu kipa slobode u Njujorku. Svaka čast porodici Majkić. Da, čuli ste i videli, svaka čast zaista porodici Majkić, bit će kupusa ali u Futogu i mislim da cena ona koja se kreće u trgovinskim lancima i ovamo gde se kreće oko stotinak dinara, zaista, boga mi, ali vi čuli ste zašto ga nema, jer je ovaj uticaj suše i svega onog što se izdešavalo dovelo je do manjka kupusa na našem tržištu, ali sećate se i onih godina kad su zaoravali dosta kupus na svojim njivama i tada ih niko nije pomogao apsolutno, što bi se reklo. Sad kad je skupo, svi pričamo da je skupo. Neka i jednom proizvođači kupusa
vide benefite od ove proizvodnje. Čast i zadovoljstvo, kao što sam rekao, mi je da pozdravim mladog naučnog radnika u emisiji Otkos, profesora doktora Miloša Petrovića sa Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. Dobar dan, ili sad je prošlo 6, dobroveče. Da, dobroveče, hvala vam na unapređenju i dalje sam docent. Docent, dobro, ali, da će Bog. Idemo u tom pravcu, da. Prvo da pitam, zaštita bilja, hoćemo prvo o tome da vidimo u oko specifičnim godinama, pa, ili ćemo nešto da krenemo štetočine ili šta se dešavalo, da li je u ovakvim sušnim godinama dođe do izražaja štetočine, da li u ovakvim sušnim godinama dolazi do svega onog da bi se smanjila i ovako mala proizvodnja koju smo imali? Pa znate šta, dobro pitanje i ja bih taj odgovor negde raslojio možda po kulturama ili po tipovima. Biljnim vrstama, da. Tako je. Ono što je činjenica, moram da ispričam jednu anegdotu koja se baš odnosi na to što ste vi rekli. Imali smo ove godine jedan fino velik ogled u Panoniji, Bačkoj Topoli i Kuli. Ali u Panoniji smo radili ogled u šećernoj repi i igrom slučaja smo našli parcelu koja je, gde su ljudi igrom, opet slučaja, kasno posejali. Kasna setva šećerne repe, ali to sad nije u principu bitno. Bitno je da smo mi imali ogled koji smo morali da ocenimo u četvrtom do šestom lista, što se nama negde poistovetilo da se to desilo krajem aprila. Odlazimo krajem aprila da uradimo repicu, slobodno mogu tako da kažem, okrenemo se, pogledamo ječam, kraj aprila, ali već vidimo da se nešto čudno dešava. Pustio vlad, nažalost. Dolazili smo na tu parcelu svako nedeljno i videli smo da je taj ječam otišao sigurno 3 nedelje ranije. E sad, šta je sa tim u vezi? S tim je u vezi da je ova godina toliko bila brza sa vegetacijom, naročito kad govorimo o ozimim kulturama, da ni te štetočine jadne nisu stigle da se razviju. Ono gde smo mi očekivali štetočine, kada govorimo recimo o pšenici i ječmu, tu se uvek spominju i uvek se pojave te žitne stenice. Njih slobodno mogu da kažem da ove godine nije bilo. S druge strane, evidentno je da se, na primer, žitna pijavica sve ranije i ranije javlja. Mi nju nismo doživljavali kao nekim vesnikom proleća, ali moram da priznam da ove godine sam ja nju već negde sredinom marta krenuo da viđam, znači da je završila sa svojim prezimljavanjem, što je po meni ekstremno, ekstremno rano. Ja sam krenuo da radim pre 12 godina i pre 12 godina krajem marta entomofauna je još spavala. Ove godine imamo situaciju... Probudila se. Da, imamo Lemu melanopus koju moramo da već tretiramo negde krajem aprila, što je poprilično rano. I kad sagledate sad generalno, uvek pričamo da je svaka godina priča za sebe, kada gledate ovu godinu, šta bi mogli da izvučemo kao poruku i pouku sa te strane tog zaštitnog dela? Sa te strane zaštitnog dela moram da kažem da je... A da, što manje štete imamo. Da početak je bio... Recimo, ako govorimo o kukuruzu, idealan. Idealan u smislu bila je fino raspoređena kiša. I vi kada gledate izveštaje sa meteoroloških stanica, negde do sredine juna vi imate savršen raspored kiša. Kasnije, kada gledate količinu padavina, samo imate krompiriće, samo imate nule. I kada govorimo o toj zaštiti, kukuruz ove godine nije bio toliko opterećen, recimo, kukuruznom pipom. I ta šećerna repa nije bila opterećena repinom pipom. Jedino ti delovi koje sam spomenuo, gde se staro repište nalazi do novog repišta, tu smo imali situaciju da su ljudi morali da prave rovove. Ovako je negde entomofauna na početku bila dosta mirna. Gde se javio problem? Javili su se problemi kasnije. Znači, negde od sredine juna, mi već u sredini juna kada smo išli na terene i u Sremu, i u Bačku i Banatu, i kada radite recimo monitoring štetočina u kukuruzu, već su se videli ozbiljna oštećenja recimo kukuruznog plamenca, i to od prve generacije. Pazite, prva generacija je negde ranijih godina bila
Pojavi se, ali to nije bio takav problem. Ove godine listovi kukuruza su bili fino, što bi se reklo, prošnjerani. Svi znamo kako izgleda kada gusenica napravi oštećenje na listu pre nego što se ubuši u listni rukavac i kasnije u stabljiku. I samim tim i sa tim kukuruznim plamencem pojavljuje se i čuveni ozloglašeni pamukova sovica. Da, čuo, to sam sad hteo da pitam. Generalno gledano sada oštećenja, sva ta i pojava aflatoksina sada. Moram da kažem jednu pomalu... Jel ima to veze? Jel kako to, koliko je to vezano i koliko možemo tu da budemo sad da se borimo protiv toga, s obzirom da imamo i prskalice visoko klirensa, s obzirom da imamo i sve sad dronove, imamo svega u poljoprivredi što se tiče? Ove godine znam da su zaštitu od tih štetočina, kada govorimo o kukuruzu, rade ljudi koji imaju kukuruz šećerac i koji se bave semenskom proizvodnjom. Moram da kažem i moram da naglasim da me ne bi proizvođači grdili onog momenta kada su videli da je 2-3 nedelje zasušilo u junu. Već su tada ljudi, kao nećemo da budemo u potpunosti pesimistični, ali već su podizali ruke od kukuruza. Ali tada i najranije, do 13. jula je izgledalo sve fenomenalno. Da. Od 13. jula izgorelo je sve. I to je bukvalno kao da je neko povukao liniju. Što se tiče same zaštite, ono što moram da prokomentarišem je da je ulog u zaštitu insekticidnu izuzetno skupo kukuruzu. Herbicidi su negde opravdani, to proizvođači već po folkloru rade, ali moram da kažem da su insekticidi koji su registrovani, bilo da su to od renomiranih hemijskih kompanija, bilo da su to generici iz daleke Azije, oni i dalje dosta koštaju. Ono što je dobra stvar i negde utešna stvar kada kupite litru jednog preparata, ajde sad nećemo precizirati, ali znamo da je recimo njegova doza primjena tako da tu jednu litru možete da rasporedite na 4, 4,5, 5 hektara, sve zavisi od. I to je ono što je utešno, ali ono što moram da kažem, to su preparati koji su skupi i za sada nema opravdanosti. Na ovu cenu nema opravdanosti. Na ove prinose koje smo iščitali sada na kraju, već avgusta je se pokazalo da je to dosta loša situacija. Negde su prošli dobro, kao u Sremu, kao videli smo ovaj, što su imali prilike dosta dobra, ovaj solidan prinos kukuruza su imali. Da, tada. Ali kada se uzme jedan prosek nismo dobro. Nismo dobro i taj ulog od i 50-60 evra, kada se uzme koliko košta jedinica insekticida, s druge strane, moram da naglasim da i ti insekti ne lete. E, sad ćemo da radimo. Let kukuruznog plamenca i pamukove sovice bio ove godine razvučen, da je praktično konstantno kukuruz bio pod opsadom. I mi smo već na kraju jula nalazili ozbiljna oštećenja u klipovima i ono što je sve češća situacija da nađete gusenicu i jednu i drugu u klipu. Negde helikoverpa, kao što znamo, jede vrh, a kukuruzni plamenac je prošao do sredine klipa i oni tu žive neki život, ali nažalost i prave ozbiljne štete. Samim tim, kao što ste me pitali, čim imate mehanička oštećenja, mi znamo kakva će nam biti sudbina. A i prošle godine, od 2022. je brojnost tih štetočina izuzetno visoka. I onda se to na neki način, osim na kukuruzu, ogleda i na paprici. Vi znate da ako odete u Bački Petrovac, ako odete u Ruski Krstur, imate parcelu, kukuruz, koja je vetrozaštitni pojas za papriku. Štetočine dve ekonomski najznačajnije za kukuruz, dve ekonomski najznačajnije za papriku su identične. Ono što je činjenica da paprika košta, pa se onda isplati koristiti skupe insekticide sa karakterističnim i specifičnim mehanizmom delovanja, ali da se razumemo, i ove godine su proizvođači paprike baš bili pod opsadom. Prvo su se pojavili tripsi, kojima je ovako leto bilo kao da su otišli na all inclusive letovanje. A onda, kada su se formirali plodovi, vi i po pisu vidite da konstantno daju signalizaciju let helikoverpe, polaganje helikoverpe, slika kod peteljke paprike i praktično gde god da se proizvodila paprika, imali ste signalizaciju, pa praktično do prve
prve ozbiljnije berbe. Ali dobro su prošli paprikari, solidno su prošli paprikari, neće da kaže da nisu. Oni i ovaj proizvođači kupusa, ja se nadam, će proći. Dobro. Kako klimatske promjene utiču na pojavu i širenje bolesti i štetočinu poljoprivredi po vama? Pa, znate šta, to sad kada pričamo sa ljudima koji se bave tom ekologijom, ja sad kad bih vam rekao da svake godine se insekti iz nekog, ajde kažemo, umerenog tropskog pojasa pomere na sever 5 km. Šta je 5 km godišnje? Ali mi definitivno već možemo da vidimo da se klima menja i da se štetočine u potpunosti, slobodno možemo kažemo, i čudno ponašaju. Vi ste jedne godine imali vrstu koju mi nazivamo mediteranskom vrstom, oni stričkov šarenjak ili ti vanese, kako ih popularno zovemo. Sećate se 2018. i 2019. vozite se autoputem, automobil izgleda kao da ste prošli kroz živi insektarijum. Pazite, to je vrsta koja je letela pa možda 600-700 km plus kako je vetar donese i onda imate soju, gde su proizvođači soje, možda neki, i čak i prvi put bili prinuđeni da rade insekticide. Znači, ne govorimo sad o akaricidima koji su upereni protiv atlatskog pregnja. Sad govorimo o insekticidima koji su upereni protiv gusenica stričkovog šarenjaka. S druge strane, i ta helikoverpa je vrsta koja prezimi kod nas, ali ta populacija, slobodno možemo kažemo da je autohtona, nije do sada bila značajna. E sad, šta će biti u narednim godinama? Definitivno će i ta populacija koja prezimi kod nas biti na početku vegetacije dovoljno brojna da već zadaje proizvođačima problem. Kakva je situacija sad? Uljana repica je posejana, doktore. Kakva je situacija sad? Treba da strepimo, treba nešto da reagujemo? S obzirom na vreme sada vidimo i da je toplije i da je onako... Već pojav imamo nešto. Sa uljanom repicom, igrom slučaja, danas sam zastao na jednom polju. Kako je? Ono što moramo... Lepo izgleda, dobro je nikla, sve to, ali treba je... Ono što je činjenica da je osa uljane repice u velikom broju regiona prisutna. I sad ne mogu da vam tačno kažem koji je larveni uzrast, ali negde su u skali mlađe larve su počele da prave problem. Već u februaru ćemo vidjeti šta će se dešavati sa pipama. Ja očekujem da će pipa... Će biti ranije tretiranje ili šta ćemo tu... Ako vas pitaju proizvođači, nemojte ranije. Ove godine je prvi tretman bio signaliziran 12. februara. Pazite, 12. februara vi morate da radite... Ali bila je topla zima. Bilo je topla zima, ali ljudi bi malo da se odmore posle Božića. Ali evo topla jesen, isto sad. Vidjet ćemo. Ja očekujem da će i 2025. biti na neki način preslikano. Mada, s druge strane, ono kako čitam vesti nas bombarduju da će ovo biti rekordno hladna zima. Ja se iskreno nadam da će biti hladna, napokon će neko moći da mi osuši šunku. Guta Mihajlović kaže, samo 3 dana, verujte, prognozi, ništa više. Da, to se sećam sa tih predavanja i to je činjenica. Samo 3 dana, verujte, prognozi, ništa više što može da se uradi. Skladišnih prostora ima dosta. Kako u skladištima da lepo zaštitimo te naše proizvode i da budu dugotrajni? To je isto jedna jako interesantna... To je tema koja mora da se... Interesantna i specifična tema i tu moram da vam ispričam neko svoje iskustvo koje kreće, mislim, iskustvo... Od desetogodišnje, naravno. Ne, hoću da kažem da odlazimo samo do 2022. godine. 2022. godine vi ste imali žetvu koja je bila sasvim u redu, da ne kažem, ljudi se nisu žalili. Kreće, je li, rat u Ukrajini i vi se sjećate da pšenica dolazi, ja mislim da je prešla jednom momentu 50 dinara. Jeste, imala je cenu ono, baš... I apsolutno svi proizvođači su 50 dinara, pa to nisu videli. Ja nisam nikada čuo da je toliko koštalo. Ali ono što su bili signali tada, da će poskupiti još. I ljudi su 2020. čekali.
Pazite, imate velik broj ljudi koji u podnom skladištu... Ja poznam jednog u Sremu koji je i dan danas čeka tu pšenicu, žao mu što nije prodao. Tako je. 2022. su pšenicu prodali aprila 2024. To je podno skladište bez nekog preteranog manipulisanja. U takvom jednom skladištu sam bio i tu imate jedan savršen, onako, savršenu vežbu iz entomofaune skladišta gde imate dve vrste žižaka. Koliko mogu štete da nanesu? Pa, koliko možete, moram da budem iskren, koliko štetu mogu da naprave vama, mogu, ali koliko ćete štetu da prijavite tom koji je otkupio, e, to je već... To je već, to ali je dobro, već, ispitivanje dolazi, pa sve se vidi, nije to sad. Vidite, tako velika masa, recimo, ako govorimo 500-600 tona, koja se skladišti u podnom skladištu, koja se nalazi usred njive. Ono je dobro izloženo hlađenju, tako da tu skladišne štete, to jest skladište štete čine naprave štete, ali to nije ona katastrofa koja može da nastane ukoliko je skladište, recimo, negde u zavetrini i ukoliko postoji neki mikrolokacija koja je počela naglo da se greje i da se ta lokacija proširila kao požar. E, u takvim situacijama mogu da nastanu štete. Pazite, ja sam pričao sa kolegama koje se bave fumigacijom, oni su nam vodili štete koje su bile 80-85%. Istina. Ono što su naglasili da se ljudi uopšte nisu bavili ikakvim radovima u toku skladištenja, ali pazite, na kraju to je, slobodno mogu da kažem, đubre. To što je 80% šteta, tu ne može ništa da se... Zašto ćemo to da koristimo? Možda pravimo etil alkohol i to je to. Koja tehnologija sve u zaštiti bilja možemo da unapredimo i kakve tehnologije možemo da u procesu zaštite bilja koristimo? Šta je to što vi mladi naučni radnici sada od dronova, svega, ispitivanja, svega ono što... Evo, sad ste mi uzeli reč iz ruka. Znate šta, mi koji smo završili poljoprivredu, mi smo svi zaljubljeni u tehniku i tehnologiju. To moram da kažem. Znači, od agroekonomista do fitomedicinara, mi svi volimo tehniku. I ono što moram da kažem, da svi mladi studenti i svi mi živimo sa time, tako da sam ja bio oduševljen prvo kada smo krenuli da slikamo njive dronovima neke 2015. 16. godine, gde ste vi imali u potpunosti dobar prikaz koliko imate potrebe za, na primjer, nekim varijabilnim đubrenjem. Ali s druge strane, ono što moram da priznam, da sam išao ove i prethodne godine da vidim kako dronovi rade. Jer vi kada pričate sa ljudima koji rade dronovima, ono što je nama kao zaštitarima čudno, radite sa normom vode koja stane u taj dron. Pazite, dron, kada ga vidite na njivi, to izgleda, to ide, izgleda jako interesantno, kao iz filmova naučne fantastike, ali tu se radi o kapacitetima koji idu recimo do 60-65, mislim da ima i jedan koji ima 90 litara vode. To je njemu norma vode u kojoj vi stavite preparata za 3,5 hektara. Pazite, ja sam gledao kako rade ljudi, dok je mankozeb bio dozvoljen, kako rade ljudi tretman breskve, gde stavljaju mankozeba recimo 3,5 kile po hektaru. Mislim da je bilo tako. Bila je neka, bio neki požar. Bio je nekad požar. Ali vi kad napravite tu tank smešu, vi kao da ubacujete onu polu disperziju kojom krečite. Vi kada pravite normalnu tank smešu i stavljate u pravu prskalicu, jeli, mešač uradi svoje i vi imate finu tank smešu koja je retko. Ovde ubacuju, ali ono što je fenomenalno, kad vi pogledate posle kakav je depozit tog mankozeba po listu, kakva je to fina kapljica, onda je zaštićeno. To je jedna idilična stvar. Moram da kažem da će ti dronovi svakako biti budućnost. Ono što mi je negde prvi zaključak je da je njihova autonomija i dalje, neću da kažem loša, ali reći ću nezavidna. Jer momci kada dođu da rade, na primjer, taj šećerac, oni dođu sa dronom, dođu sa agregatom koji upale da bi prikačili brzi punjač i imaju recimo u seriji 7-8 baterije. Kako pune prskalicu, tako skidaju tri baterije, stavljaju nove, te stare koje su se ispraznile, stavljaju na pick-up, one se pune. To je jedna interesantan
neću da kažem cirkus, ali jako je lepo to videti. Zanimljiva priča. Da, zanimljiva priča, naročito u situacijama kad vi ne možete da izađete u normalnim... Kiša je pala, Da, oni dolaze na Vara ili kako se zove, Isuzu D-Max, da. Dolaze bez problema. I to je tehnologija koja će biti prisutna. I ono što mi se još sviđa, postoje, ja mislim, jedne ili dve firme koje se bave u našem NTP-u, kako ga mi je zovemo, u blizini Fakulteta tehničkih nauka, firme koje se bave razvijanjem takozvanog mašinskog učenja, gde vi senzore stavljate na prskalicu, senzor uslika divlji sirak i tada tek pali. Znači reaguje na... Tako je. Momenak, i onda... Nema da prska svuda, nego direktno utiče jest. Udara na bilo. Jedino što to moram da kažem, da nisam gledao, svi ti snimci i svi ti pokazni video materijali, kada ih gledate, vidite da tu postoji da se dizna upalila. Ali je to u odnosu na neke katastrofalne situacije jako mali broj biljaka po kvadratu. Naprimjer, 2-3, pa je to idilično. Ali znate, kada idete, pa ljudi zaborave da istretiraju šećernu repu, sirak, ima ih 18 po kvadratu. Kako izgleda takva aplikacija, to još nisam video, ali u svakom slučaju, kao pristup i sa aspekta štednje vode i sa aspekta štednje aktivne materije po jedinici površine je ipak to nešto što je zaista obećavajuće. Doktore, kako da smanjimo mi upotrebu pesticida i da smanjimo troškove mi našim poljoprivrednicima? Imali nauka rešenja, a da dobijemo zavidne rezultate u zaštiti? Pa, vidite, da vam kažem, to da se uštedi na pesticidima, a da se negde ne da... Da se dobije, da. Pa ne mogu kažem da postoji neko zlatno pravilo. Ono što je činjenica, ali to opet košta, da su sintetisani pesticidi sve češće zamenjeni nekim prirodnijim rešenjima. Ali prirodnija rešenja su podjednake cene, a u nekim slučajevima i skuplje. Tako da, kada govorimo... Kako to da uskladimo? Pazite, mi sad možemo da govorimo o sortimentu ili o hibridima, ali činjenica je onog momenta kada odete na teren da biljka u nekom momentu će da pati. Ova godina je dokazala i toj biljci morate da pomognete da bi vi sa jedne strane mirno spavali, da bi s druge strane ipak imali neku zaradu. Ali kada govorimo o zaštiti bilja, pesticidi su, slobodno možemo kažemo, na konopcima, zato što svake godine imamo po jednu, dve aktivne materije koje se ukidaju. To što se ukida sledeće godine, to jest ove godine, što se ukinuta abamektin, što će se naredne godine ukinuti spirotetramat i, ja mislim, spinetoram, to onu kruškinu buvu u kruškama ne interesuje. Ona će da stvara mednu rosu, ona će da formira 5 do 6 generacija godišnje i nju to ne interesuje. Ono što će ljudi morati da nađe kao alternativu, morat će da nađe alternativu u... Da li su to đubriva koja su napravljena na bazi algi, kao što je tako nešto postoji? Da li su to neki kvalitetni okošivači koji će da svuku mednu rosu, pa će druga aktivna materija da uradi svoj posao? Ali da se razumemo, voćarstvo je tu poprilično ugroženo. Da. Jer velik broj aktivnih materija... Povučenih. Pazite, vi sad kad govorite o štetočinama koje se ubušuju u stablo, a belog drvotočca nema gde nema. Praktično. Kada se svede, znači možete da ga suzbijate emamektin benzoatom, za koji se zna da se raspadne ovako, ako se ne koristi sa mineralnim uljem, i da ga koristite da ga suzbijate sa diamidima, a suzbijati ih sa tim preparatima, ciljeno njih je opet, da kažemo, skupo. Tako da voćarstvo je po meni poprilično na konopcima. Što se zaštite tiče i morat će ljudi da se jednostavno polako prilagođavaju, ali
onda moramo da kažemo, ako će jedan proizvođač jabuke pa lako da se prilagođava toj nekoj biološkoj zaštiti, jabuka na kraju Zlatne deli 6 ne može da košta 30 dinara sa PDV-om. Gala ne može da košta 54, kako je bila prva cena u Sremu. Lepo pratite ovaj. Pa da, ne može da košta. Ne može da košta. Mora da proizvođač dobije to, da ode u hladnjaču, na kraju u marketu ona košta 120 dinara. To jednostavno neće funkcionisati. Ako vi kažete njemu da će on na svojih 80 tona zlatnog delišesa u proseku imati 55 eurocenti, onda će kaže dobro, idemo karpovi rusin, idemo tretiramo bacilusi za skladišne štetočine, skladišne bolesti. Idemo bacilus turigienzis. Kad imam opet dobru cenu, ja ću sve da uradim. Da, idemo draba je sve to. Ali ovako, pazite, ulaganje u tu jabuku, to kad ljudi pokažu cifre, onda 5 hektara ulaganje godišnje, kupili su šta hoćete. Doktore, šta je poruka iz ovog razgovora? Poruka iz ovog razgovora je... Šta biste poručili poljoprivrednicima? Šta bismo poručili poljoprivrednicima? Pa pazite, to je jako teško reći kada su ljudi roviti ovako posle teškoj godine. Da. Neki od njih se raduju... Imali svetlosti na kraju tunela, što bi rekao. Ja verujem da ima, ali mora da se radi. Ja mislim da zapravo podsticaj i inputi koji dolaze sa strane moraju da budu stabilni i da se poštuju dogovori i da na neki način onog momenta kada se 3-4 dogovora koja su nastala recimo ove godine u martu ispoštuju, da će se ljudi malko smiriti, što bi se reklo. A onda ćemo vidjeti šta će sledeće godine. Ja se sledeće godine nadam... Jer bez ulaganja džaba nema. Da. E sad vi očekujete, pazite, ja se danas zovem kolegu koji ima poljoprivrednu apoteku. Kaže, meni promet pada, ali ja sad treba da razbijam žito. Ljudi se boje da uzmu žito. Nemaju novac. Tako je. Nemaju... A vi, ako ste mali prodavac, mali trgovac, ne možete da ispoštujete agrorok, da do sledeće godine zaključate na milione dinara. Puno hvala na razgovoru i nadam se ćemo se družiti u narednom periodu. Hvala lepo. Zaista bilo jedno interesantno i lepo iskustvo. Hvala još jednom. Doktor Miloš Petrović, vaš i moj sagovornik, a mi ćemo sada pogledati jednu zanimljivu priču, priču proizvodnji lešnika. Čovek ima negde na 8 hektara svog lešnika i što je zanimljiva priča, jedan ima 7, jedan 8 hektara, lepo su uradili posao, taj mašinski prsten, jedan kupuje jednu mašinu, drugi kupuje drugu mašinu, udruže se i odrade te poslove. A Pavel Svak upravo radi na ovom poslu, a potom u studiju predstavnik Agroteha iz Trešnjevca. Pričat ćemo baš o nabavci mašina po IPART programu i drugim programima koji su raspisani, tako da možete u Agrotehu imati sigurnog dobavljača ukoliko želite da kupite njihove proizvode. Ovo je Pavel Svak iz Padine, još jedan od onih koji su najveću pažnju u poljoprivredi posvetili zasadu lešnika. Ako komšija Pavel Brezina ima 7 hektara, onda je Pavel Svak otišao za stepenik više i njegov zasad ima 8 hektara. A iskustva koja nosi su dragocena za sve one koji prate otkos i koji možda razmišljaju o ovom poslu. Zato Pavel Svak ima interesantnu priču, u stvari razgovor koji će uslediti, dobro će doći da čujemo Pavelova razmišljanja o proizvodnji lešnika. Pa imamo 8 hektara zajedno sa pokojnim kumom što smo posadili, a imamo nešto u zakup, nekih dobar hektar. Pa imao sam neku svoju varijantu sa kumom kad smo pričali da nešto mora da se menja, pa smo krenuli u neku proizvodnju koja ovde nije bila baš uobičajena i odlučili smo se za lešnjak. Investicija je skupa, tu nema šta. Puno je ulaganja. Sve mašine koje smo imali za klasično ratarstvo, tu u principu nam ništa nije odgovaralo, znači sve mašine nove. Sama sadnja, opremanje voćnjaka, vrlo, vrlo mnogo novca je potrošeno. A što se tiče prvih novaca, znači nema od toga
treća, četvrta godina da će tu nešto da rodi. Nema od toga ništa. Znači nešto realno da vi možete da očekujete neke prihode jeste recimo sedma plus godina. Neke minimalne količine. Kod mene su žbunovi, a ovdje gdje se sada nalazimo momentalno, to su žbunasti lešnjici, samo je ostavljen na jednu granu. Zašto žbun? Ima li neki prednost ili... Ima, svaka ima svoju prednost, ima svoju manu. Recimo, na stablu lakše se izdanci odrade, a što se tiče žbuna, teže izdanci, ali prilikom lomljenja nekih grana i tako dalje, znači vrlo, vrlo brzo popuni ono što zafali. Jedna, dve grane, nebitno. Oluja, recimo, kad je bila prošle godine i ove, nažalost, godine, znači ona stabla koja su oštećena od oluje, mi smo zanovili za, eto, koliko? 5-6 mjeseci. Naravno da je interesantno čuti od našeg sagovornika priču na temu ovogodišnje proizvodnje. O tome Pavel zbori. Vrlo teška, vrlo visoke su bile temperature i tu je bilo baš dosta tih nekih zaštita koje smo mi pokušavali da zaštitimo da ne sprži toliko list. Jeste uspjeli? Jesam. Znači to su neke, no, ovi moji drugari iz Ferrera što s njima sarađujem, dali su mi neke predloge, ja sam tu ta sredstva nabavio i uspjeli smo da smanjimo prženje listova. I što je vrlo, vrlo bitno, znači ja sam ujutru bio na parceli i vidim da je zaštićen cvet. Znači muški cvetovi su dobro zaštićeni. Bez mašina teško? Nema, bez mašina nema ništa, a mašine nisu jeftine. Šta radi ova mašina? A ova je mašina za skupljanje lešnjika, to smo isto tu nešto kao mi izmislili, namestili smo na stari traktor prednju hidrauliku i skupi lešnjik na nekih, recimo, metar i 30, metar 40. To je prednja mašina, a zadnja mašina izduva svaki sljedeći red u sljedeći red. A onaj red što ostane, to ide sljedeća mašina koja to pokupi. Ovo je naša neka inovacija što smo mi otprilike mislili da ćemo moći da uradimo, a da ne bude puno skupa. Jeste uspjeli? Pa kako nismo, ovo je fenomenalno. Imali smo tu malo problema sa tim vazdušnim filterom, pa smo tu namestili ovo ko sonar na podmornici gore da vuče vazduh malo višlje, skinuli haubu i ovo je sada fenomenalno. To je znak da drugi koji vas gledaju da mogu sutra da... Pa kako ne, ovo je baš... Radi posao. Radi posao. Trebalo je iscrpiti svih ovih 7 godina ulaganja, odricanja, strepnje i svega ostalog, pa sada na licu Pavela svaka osmeh s razlogom. Ja mislim da će biti oko 2-2,5 tone po hektaru lešnjika u ljusci. To će se pokriti? Ove godine, da. Vidim osmeh, ti govori da je... Pa kako? Pa 7 godina druže ulaganja ogromnih sredstava nije malo. Znači lešnjik nije pšenica, lešnjik nije kukuruz. Ti za 3-4 godine koliko god da zaradiš, nešto si zaradio. Ovdje samo daješ 7 godina davanja, nije malo. Nisu to mala sredstva. Znači tek u 8. godini sada si... To je nešto realno. Sve ono drugo, kao što sam rekao, ono što vam kažu, 3. i 4. godine nema od toga ništa, to je sve ništa. Je li imate siguran plasman? Da. Hvala Bogu, dobro je. Vrlo, vrlo dobra je saradnja sa Agriser firmom, odnosno Ferrer ovdje u Srbiji. Vrlo su korektni. Savjetodavna služba je vrhunska, sve pohvale. Ovo je karakteristična roba, ovo je skupa roba, ovdje nema šale, ovo nije kukuruz. Je li ga prodajete u ljusci ili imate... Pa za Ferrero ide u ljusci, ono što je u Ferrero kvalitetu, a ove godine imamo dosta robe u njihovom kvalitetu, a neku količinu normalno moramo da snabdevamo naše mušterije koje od nas kupuju par godina okrtska lešnjika. Vrlo je bitno to pitanje, kako da kažem, što ste sada postavili, pošto je ovo karakteristično područje gdje se radi samo klasično ratarstvo. Znači ovdje nećete naći vodnjak u krugu 50 km. I ovo je nešto novo što smo mi krenuli da radimo i svaka nova informacija vrlo, vrlo dobro nam dođe.
Šta bi savjetovao ljudima? Da ulaze u investicije ili... Ne. Ja recimo da se sada vratim u tih 8 godina unazad, ne bih ovo radio sigurno. Ovo ne bih radio. Ja mogu samo da vam kažem, pošto se to sve kod nas vodi ta neka statistika i tako dalje, dok se nismo opremili s ovim mašinama kao sada što imamo, mogu da vam kažem da smo potrošili 5780 radnih časova 2022. godine. Znači, toliko časova je provedeno ručno u voćnjaku. Red, rad i disciplina. Znači, mora puno da se radi. Šta reći osim skinuti kapu i pokloniti se familiji Svak? Čuli ste red, rad i disciplina. Ništa drugo ne dovodi do krajnjeg cilja, do pobede, a Svakovi su pobedili u jednoj grčevitoj borbi u kojoj su dali sebe. Bili požrtvovani, odlučni i željni uspeha. Na kraju Bog ih je nagradio i sada iz godine u godinu čekaće da beru plodove svoga rada. Ne bih išli dalje u zaključke. Zaparale su reči Pavela Svaka uši i čujte ih još jednom. Neka to bude zaključak. Ne. Ja recimo da se sada vratim u tih 8 godina unazad, ne bih ovo radio sigurno. Ovo ne bih radio. Ja mogu samo da vam kažem, pošto se to sve kod nas vodi ta neka statistika i tako dalje, dok se nismo opremili s ovim mašinama kao sada što imamo, mogu da vam kažem da smo potrošili 5780 radnih časova 2022. godine. Znači, toliko časova je provedeno ručno u voćnjaku. Red, rad i disciplina. Znači, mora puno da se radi. U samoj završnici, kao što sam rekao, čast i zadovoljstvo mi je da pozdravim Milana Doroslovca iz kompanije Agritech. Dobro mi došao. Dobar dan, bolje vas našao. Milane, kaži mi, molim te, najaktuelnije što je sada trenutno jeste, svakako ja sam ni najavio kod poljoprivrednih proizvođača, jeste taj naš IPARD koji je raspisan i ljudi koji misle da čak i ove druge proizvodne, konkurse koje imamo. Međutim, moje pitanje se odnosi koje vrste mehanizacije nudite, koje su njihove ključne prednosti za poljoprivrednike ako hoće da sarađuju sa Agrotehom iz Trešnjevca? Pa evo, dozvoli mi samo da se malo vratim korak unazad i samo da kažem da posle ovakvih svih silnih problema koje imamo u poljoprivredi, velika suša, niske cene poljoprivrednih proizvoda, visoki zakupi poljoprivrednog zemljišta, visoki repromaterijali, cene repromaterijala, sve se to donekle dalje odnosi na smanjenu potražnju i još uopšte jednostavno smanjenu kupovnu moć poljoprivrednika i ulaganje u nove mašine, u nove investicije. Tako da mi s razlogom i mi poljoprivrednici onako sa nestrpljenjem očekujemo sve moguće konkurse, povraćaje, subvencije koje možemo da dobijemo za poljoprivredne mašine, za nova ulaganja, pa samim tim što se kaže smo presrećni kada imamo ovakvu situaciju da u jednom vremenskom periodu imamo i najavljeni već IPARD i recimo neke nacionalne mere, znači na više strana, da kažem, same subvencije. Kako ih dočekujete i sa kojim mašinama ih dočekujete? Šta je u ponudi? Ono što je, hajde ovako da se baziramo sada na IPARD prvo. Ajde, šta imate tu? To je bilo prvo pitanje. Trenutno je raspisan konkurs Mera 1, znači to je nabavka novih traktora. Ono što, da kažem, svi znaju, znači što se tiče IPARD konkursa, dolaze u obzir traktori koji su sa najnovijom, najsavršenijim motorom, znači motor koji ima emisiju izduvnih gasova Stage 5. Samim tim, u našem prodajnom programu to su Steyr traktori. Znači, Steyr je austrijska kompanija, veoma poznata na našem tržištu i u svetu. To su traktori koji se proizvode od 55 do 330 konjskih snaga. U IPARD-ovom pravilniku, nažalost, ograničeni smo na traktore samo do 100 kW ili 136 konjskih snaga. Tako da ono što mi možemo da ponudimo, to su Steyr traktori, Stage 5 motor od 55 do 136 konjskih snaga. To je ono što je trenutno najinteresantnije. Kada pominjemo sad, interesantno, kakve su tu procedure, zahtevi za prijavu,
za fondove. Da li sve pripremite poljoprivrednim proizvođačima koji dođe i kaže ja hoću ovaj taj štajer, hoću da kupim? Da li je tu neka zavrzlama, ima li nekih procedura? Kako to funkcioniše? Pa opet par godina unazad da se vratimo, 2018-19. Čini mi se kada je bio prvi krug IPARD-a, bilo je dosta nepoznanica kako za nas, tako i za poljoprivrednike koje žele da konkurišu, pa tako i za konsultantske kuće. Jer svi hoćemo da vratimo, da povratimo ta sredstva, jer ako dođe, apsolutno. Bilo je dosta, da kažem, nepoznanica. Međutim, sada je ovo, ako se ne varam, već treći, četvrti krug, znači mnogo je sada jasnija situacija, pogotovo što sada imamo čak i one kupce koji su do sada već uzimali u nekim prethodnim krugovima traktor, nabavljali su traktor, pa sad recimo nabavljaju drugi traktor. Hoću da kažem da sa naše strane mi smo tu da objasnimo sve što se tiče samog traktora, svih njegovih karakteristika, prednosti. Konsultantske kuće su zadužene za pripremanje dokumentacije, pripremanje biznis plana i da kažem tog dela posla sa samim poljoprivrednicima i bukvalno ako svako radi svoj posao, to dosta lako i jednostavno funkcioniše. Ono što je najviše iz, da kažem, nekog razgovora sa našim kupcima, najviše plašilo poljoprivrednike ko želi da konkuriše za kupovinu ovakvog traktora, to su te neke kontrole, nulti kontrole koje su se često spominjale u prošlosti. Naravno, nikakav to nije bauk, niko to ne radi na prečac da vas iznenadi, znači jednostavno kontrolori koji dolaze uredno i lepo se najave nekoliko dana ranije, tako da možete da svoje obaveze, što se kaže, isplanirate, prilagodite. Taj nabavljeni traktor treba da se nalazi na adresi koju ste prijavili, znači naravno da je, da kažem, opran u tom trenutku čist, uredan, da može da se iskontrolišu svi brojevi šasije, motore i sve ostalo što se traži. Tako da mogu da kažem da jednostavno sad je to već na svom mestu i već se zna, što se kaže, plan i program i vrlo lako jednostavno to funkcioniše što se tiče IPARD-a. I sad mi reci kako interesovanje, s obzirom da je pre neki, koliko ima, desetak, gde je nedelju dana raspisan, kako je interesovanje ljudi za predračune, za sve to? Pa da, i to je isto jako bitno. Jeste, interesovanje je po meni očekivano, znači dobro. Pitam ovo jer sušna je godina, teška je godina, pa zato se ljudi možda i teže, ali kad vide da će biti nekog benefita povraća, onda već drugačije se razmišlja. Apsolutno, apsolutno, to što ste rekli, sušna godina. Obično svi u prvom momentu kad se povede priča o IPARD-u, vode se time da je bila teška godina, da je bila sušna. I na neki način tu je, da kažem, neka pauza u razmišljanju. Zatim, kada malo, što se kaže, razmisli, kada vide da nabavka preko IPARD-a nije tako momentalna i brza, znači postoji tu neka procedura koja traje nekoliko meseci i onda shvate da jednostavno, da kažem, ta realizacija traktora neće biti momentalna, nego očekujemo u narednih, na primjer, 12 do 18 meseci. Druga jako bitna stvar je što po pravilniku IPARD-a, što je isto jako važno i bitno, po pravilniku IPARD-a predviđeno je da od momenta slanja računa, to jest zahteva za isplatu subvencija, sme da prođe najviše 6 meseci. Najčešće je to u praksi negde 4 do 5 meseci po mojim, da kažem, saznanjima i po mom iskustvu, što znači da bukvalno oni poljoprivrednici koji su se odlučili za, na primer, kredit, najčešće dok ne stigne prva rata, on je već dobio čak maksimalno 70% povraćaja za nabavku tog traktora. Tako da, posle nekog vremena kad se malo slegnu stvari, kad se malo razmisli, kad se sve činjenice stave na papir, što se kaže, onda se vidi da je to stvarno dobra prilika za investiciju i u ovako teškim, da kažem, godinama, ne samo jedna, znači imamo mi više godina zaredom koje su teške, ali što se kaže, ovakvu priliku treba iskoristiti. Treba iskoristiti. Državni, sad mimo IPARD-a imamo ovu raspisanu, jedan javni poziv, čini mi se sada za nabavku u stočarstvu, čini mi se mehanizacija, ono što imaju, pa ima i drugih projekta, ima i pokrajinski, ono sve. Tu imate isto ponudu mašina za te i takve poljoprivredne proizvođače. Da, dobro ste rekli to, kada puno konkursa ima u jedno isto vreme. Svi su sad nekako raspisani, pa treba ih pratiti. Dosta treba pratiti i dosta poljoprivrednici, da kažem, na neki način
pomešaju koji konkurs za šta je. Da kažemo nacionalne mere, znači to je na nivou Republike Srbije. Tako je napravljeno po pravilniku da se, da kažem, ne poklapaju sa IPARD-om. Primer radi... Zato sam razdvojio priču. Tako je. Primer radi, u ratarskoj proizvodnji nacionalne mere spadaju za one poljoprivrednike koji, recimo, u ratarstvu imaju do 50 hektara, a oni koji su preko 50 hektara, da kažem, pripadaju IPARD-u i mogu da konkurišu preko IPARD programa za nabavku mehanizacije. Jeste, trenutno je 4 konkursa objavljeno, ili možda i više ako sam dobro ispratio. Nešto sam ispratio, da, tako da. Ono što je svakako nama najinteresantnije, to su priključne mašine u ratarskoj proizvodnji, u biljnoj proizvodnji, pardon. Tako je. To su, da kažem, skoro sve moguće mašine koje mi možemo da zamislimo, koje mi koristimo ovde. Zatim imamo jako bitan sektor nabavka mašina i opreme u stočarskoj proizvodnji. Tako da kažem, odvojeni su sektori i svakako... Znači, biljna proizvodnja i stočarska proizvodnja, odvojeni sektori, i za to, i za ovu imate mašina... Upravo tako. Znači, mogu kada dođu na jedno mesto biljna proizvodnja i stočarsku proizvodnju da znaju koju mašinu da poruču. Jeste, biljna proizvodnja je jako širok spektar mašina, znači tu spada sve moguće od mašina za obradu, plugovi, tanjirače, podrivači, gruberi, mašine za predsetvenu pripremu, setvospremači, germinatori, drljače. Zatim imate sektor za mašine za zaštitu bilja, prskalici, atomizeri. Zatim sektor... Dronovi nisu ušli. I to imate, da. Čuo sam kolegu, vaš prethodni gost je lepo objasnio. Ja ću samo da se nadovežem da ukoliko neko sumlja u tu novu tehnologiju, u upotrebu dronova u poljoprivredi, pošto naša kompanija se bavi prodajom, distribucijom dronova i standardnih, da kažem, vučenih prskalica kao i samohodnih prskalica, ja predlažem svima da uradimo uporedno testiranje jedne parcele na licu mesta, isti preparat, isti dan, sve, pa da vidimo razliku i mislim da će se na taj način najbolje uveriti sami poljoprivrednici. Kod stočara šta imate tu dobrih marki, imate, vidim? Bukvalno to su mašine za pripremu hrane u stočarstvu, kosačice, prese, zatim razbacivači, znači otkosa, to su recimo, na primer, motalice za rodbale. Znači ima mnogo, mnogo stvari koje se koriste u stočarstvu, miks prikolice, to sam zaboravio, jedna od naših zastupljenijih mašina koje prodajemo, izuzetno, izuzetno kvalitetne, cisterne za osoku i da ne nabrajem sada... Široka je paleta, znam da imate dosta široku paletu ovaj projekt. Kakvu podršku pružate kupcima nakon nabavke ovih vaših mašina? Pa to je najteže pitanje. Koliko god da se trudimo, posle prodajna podrška mora biti uvek na najviše mogućem nivou. Koliko god da se trudimo, uvek negde će biti neki problem ili uvek će neko biti nezadovoljan što se kaže što nismo baš prvo kod njega došli. Naravno, nijedna mašina se ne kvari tokom zimskog perioda kad je parkirana kući. Znači, to se dešava. Pa kad radi, mora da se... To se dešava, znači, u polju i što se kaže, ako je naš poljoprivrednik iz Subotice u setvi danas i onaj u Vršcu je isto u setvi i onaj dole u Sremu i tako dalje. Znači, jednostavno, mi smo na taj način se organizovali da imamo svoje mobilne ekipe koje su na terenu. Čak šta više, imamo, da kažem, zaposlene naše servisere koji su iz raznoraznih krajeva Vojvodine i nekoliko njih dole u Srbiji, tako da možemo da lako podelimo po regionima i da smanjimo taj neki period, da kažem, čekanja od momenta eventualnog kvara i potrebe za servisom do momenta, što se kaže, izlaska na teren i realizacije. I servis delova, imate rezervnih delova, to je isto jako bitno. Pa to je najvažnija stvar, to je nešto što u ovo sada vreme, da kažem, svetske krize, tako da se izrazim, smeta svakom vlasniku velike kompanije, jer je to ogroman novac zarobljen u, što se kaže, magacinu rezervnih delova, a s druge strane je to jedna velika prednost, jedno veliko bogatstvo što u svakom trenutku možemo, da kažem, u svakom trenutku da izađemo na teren i da zamenimo... I da zamenite to što treba. Tako je. Kako da vam se obrate ljudi koji hoće da kupe preko IPARD-a i preko ovoga?
Pa, otvoreni ste za saradnju? Mi smo, da kažem, na raspolaganju s tim našim poljoprivrednim proizvođačima. Imamo, da kažem, nekoliko naših predstavništva širom Vojvodine. Da kažem, naše brojeve telefona možete pronaći na svim našim sajtovima, na svim našim objavama i reklamama. Verujem da naše kolege imaju jedan jako veliki prodajni tim od čak 14 komercijalista koji su, da kažem, tu zaduženi da su u svakom trenutku na terenu, jer volimo taj pristup da smo mi kod kupaca, kod naših poljoprivrednih proizvođača svakodnevno. Znači, ne volimo da čekamo da oni dođu kod nas, nego gledamo da budemo korak napred i da mi budemo odmah na licu mesta. I da im budete od koristi. Apsolutno. Milan Doroslovac, hvala na gostovanju. Hvala i vama. Milan Doroslovac iz kompanije Agrotech iz Trešnjevca. Za sam kraj jednu priču, kratku priču. Pastir Stanko iz Kumana, vidjet ćete o čemu se radi, a meni preostaje da se zahvalim što ste bili uz emisiju Otkos Novosadske televizije. Vidimo se sljedeće subote sa novim gostima, novim temama i ne menjajte kanal, ostanite uz najgledaniju Novosadsku televiziju. Prijatno i sve najbolje. Stanka Pastira sreli smo na pašnjacima u Kumanu. Sreli smo čoveka kojem više govore oči i izraz lica nego usta. On je težak na pitomoj vojvođanskoj ravnici. Za njega je odavno stalo vreme, duša izranjavana, leči je gutlja je mrakije, a nađe se tu u torbi kriška leba i parče slanine. Stanko je čovek kojeg biju i šibaju vetrovi, kojeg zaliva kiša, a on ćuti, slabo govori, u sebi sve nosi. I zato, evo kratkog njegovog razmišljanja o nekim pitanjima koje smo postavili, a na koje je Stanko dao škotski škrte odgovore. O, ja. Da imam joj ovo, imam to biti 5-10 godina i više. To je. A onda sam ja prošle dve godine. Bio sam ja na više mjesta u gradu. Pa šta čuvam krave ovako malo. I ovako malo, ovako. Uj, tu šta ustanem početim štalog i tako imam. Pa posle idem čuvam krave. Pa imam tu više od 50 krava. Pa idem po njivam. Po njivam. Pa ne, treba da nikog. Pa ne mogu da nikog. Imam ranu i malo tu što popišu. Cigare, tako. U napunji pre. Pa ti pobeđuju krave sad? Ne, sad će... Ili jel slušaju? Slušao. Jel ti pomažu oni koliko? Kako ne pomažu? Puno, a? Pa da. Završili smo razgovor. Ćutali i gledali se jedno vreme. Na kraju stisli jedno drugom ruku, pozdravili se i rastali. Stanko je ostao kao svetionik na ovim pašnjacima da čuva stado, da radi od jutra do sutra i da pozdravi i maše onima koji svirnu, koji ga poznaju. Nema sumnje, drag čovek, Stanko Pastir iz Kumana.